možemo reći da je počela ranije nekih dve nedelje, se zove cvetanje uopšte bilja, zahvaljujući blagoj zimi i vlažnoj. Dakle, bila je eksplozija polena i što se tiče koncentracije, polena drveća i što se tiče koncentracije i što se tiče vrsta. Imali smo vrlo visoke sedmične, merili smo vrlo visoke sedmične koncentracije, mislim da poslednjih 10 godina nismo beležili takve koncentracije. Prednjači sad u ovom momentu cvetanje duda, mada i ona jenjava, on je u stvari doprineo u ovom poslednjem možda nedelju dve dana veoma visokim koncentracijama polena, međutim dejstvo, alergena svojstva tog polenovog zrna nisu dovoljno proučena. Tako da o njemu ne govorimo kao jakom alergenu, međutim, s obzirom da ima vrlo male dimenzije, može da smeta. Kada će biti završena sezona cvetanja drveća i šta je ono što možemo da očekujemo u narednom periodu kada je u pitanju polen sa jakim alergenim svojstvima? Pa možemo reći da je polako jenjava sezona cvetanja drveća, dakle možemo očekivati cvetanje još par drvenastih vrsta u toku 2-3 sedmice, a u toku je i cvetanje trava, koje će se naravno nastaviti pošto ima jako dug period cvetanja i ona jeste sa jakim alergenim potencijalom. Najviše problema našim osetljivim sugrađanima svakako zadaje cvetanje korova ambrozije. Šta je ono što možemo da učinimo na vreme kako bi sprečili negativan uticaj? Svi koji pate i koji su alergični na polen ambrozije znaju da ne mogu da izbegnu. Pritom je jako dug period cvetanja, neki 90-ak dana. Ono što bi bilo dobro možda sad u ovom periodu raditi, pošto ona iznikla, neko stručno osoblje da se pozabavi malo nekim apiranjem, iskorenjavanjem, na vreme početi sa iskorenjavanjem, a ne u periodu cvetanja kada se još više pomaže rasejavanju polena. Uglavnom to neko mehaničko odstranjivanje, možda i hemijska dejstva, gde šta najpogodnije od metoda može da umanji i kiše, naravno kiše, mogu da smanje koncentraciju polena u vazduhu.